I čao ljudi, dobrodošli. I čao. Ćao ljudi, malo pre izbačen video ako niste vidjeli. Sad će i ovo. Malo ćemo sve. Ne treba vajska. Bitno da imamo ga. I sad nas radimo reakcije na Imperatoru i poslušao sam pjesme i to jako puno. Između neke dve osobe. Nešto zanimljivo za gledat. Naravno, nemam ništa protiv jednog od youtubera spomenutih, ali na kraju svake te drame, na kraju svake te napetosti, neko mora izvući deblji kraj. Ja se neću izblamirat, svoju armiju formirat, mogu samo garantirat da ću distrikt demolirat. Ovaj diš će lako da te ostavi na podu, dok ti snimaš propalu Minecraft epizodu. Samo si me smaro i na Skype-u si me cimo, poslo neki klip fazon vidi šta sam snimo. Rekao sam mu dobar si mali, malo ga hvalio, u sebi razmišljam samo si mi ti falio. Za ime tvog kanala ne vrijedi ništa pričati, u klipovima svojim uvijek znaš samo brbljati o dosadnim stvarima i dosadnim temama. Idi zvari kiku pa se maži njenim kremama. Kažeš, mugo si se samo raspali zbog mene, nisi htio snimat kad je došao red na tebe. Vidim džibroz da ti se sada znoje dlanovi, dok te sad napuštaju tvoji vjerni fanovi. Ljudi mi je mnogo šao, sad ih nisi zadržao, sam si sebi otežao dok si koke režao. Mislim da je dosta, završi ovaj beat, od džibrosa večeras neće ostati ni mit. Mrzi me većina, ali za većinu briga me, razlog ovog disa je što džibros cima me i ne mogu da odolim kad bacam ovaj flow, jer ti se moli Bogu kad bit mi baci cogu. Idemo na ovaj tuđi distrakt. Dobro. Znaš i sam da kanal ti sranje, posle disa ispečen ko jagnje. Sve što radiš samo za sebe, škrtica mala niče džep da ogrebe. Širi se kad iza njega je raja, al ne sme da gleda dok manje svog kraja. Hajde Impe, pokaži deci stvarno ko si, moraju i oni da vide da zapravo loš si. Naravno to nećeš uraditi, jer nakon toga hejt će odvaliti. Naravno to nećeš uraditi, namazal si pa ćeš na mene se svaliti. Iskorištava sve, to mu je svrha, zabija nož da dođe do vrha. Mogu si se raspali samo zbog njega, ne sme da prizna da on je iza svega. Ništa nije priznao, niti će ikad, jer je on ona biljka koja nikla nije nikad. Sada mora glumiti kao neko ludilo, jer počinju da kontaju kakav je glupi stvor. Svaki klip moli za like i share, non stop ponavlja kao da je care. Možda imaš veći kanal od mene, ali nikad nećeš imat moje fanove verne. Fake si u klipovima, ne možeš gori. Vremenom će ljude tvoja pasa da smori. Kada pojavim se ispred tebe, uhvatite strah i trepet, ne uradiš ništa, samo priznaš da si faggot. Ćao.